Da, molim. Buongiorno, Kaja. Upam da joj se tutto pronto. Je, naravno da je. Sam na poti u hotel. The man, the legend, Ace Majstorovski! Ej, vsi smo navdušeni, kako je te pratal dobiti ta projekt. Što je sledno? Pariz, London, Ljubljana. Ej, lep pozdrav vsem skupaj. Ljubljana. Kaj da kažeme, da neko ime ubiti? A ti si težak do uvedovanja. Mora da je neko i poseben. Hej, Ace, jesi na aerodromu? Nema da se ljutiš, ali uspao si. Dame in gospodje, Ace Majstorovski. Kaja. Ja, kje je ta naša super zvezda? Kje pa je ga? Moram pozdraviti. Ovo je moj dobar drugar Gogi. On je najboljši slačičar u gradu. Proste, možete maknuti naočale? Trebam uslugu. Ne. A samo za jedno fotkanje. Glej, dođeš, sredimo te, klik, klak i gotovo. To je to. Mislim da si spreman. Dobrodošli u Radisson Hotel. Evo, kako si? Daj, budi ono malo, budi malo pozerčina. Nosi tu torbu, ajde. Blizu, radit ćemo na tome. Signor Majstorovski, finalmente. Res smo veseli, da ste prišli. Gospodine Ace. Kaj si pa živčen? Halo, Ace. Ko je to čovjek, be? Što gledam slike po internetu od nekoj što mi izgleda isto kao ja? Ma niko, ništa. Mislim, običan konobar radi tu u hotelu. Ma nije on bitan. Ace, svuda te tražim. Molim te, pa ne mogu se tek tako pretvarati da sam neki svetski poznati guru. Kakav svjetski poznat, to ti je čisti PR. Ti nisi Ace. Ace Majstorovski, hvala koji ti kurac. Ja sam Ace Majstorovski. Tip je prevarant. Svi lažu, svi žure. Ma nemaju vremena čak ni za ono najslađe. Za nešto slatko, za desert. Koda 303. To možeš raditi, ta zvuk će ne isti film. Gremo u auto, gremo, ajde, gremo.